When there's no one there to catch our fall. 3 foot tall. Like a 3 foot tall. 3 foot. Ćao Peko, čestitke za ovu dobru utakmicu. 19. kolo druge lige Istog, ekipa Stampede iz Niša nam je bila gost. Da. 3-1 za ekipu iz Načica. Jeste. Kakvi su utisci, kakva je bila utakmica? Pa što se mene tiče, mislim svaka čast primačima, prijem je bio i izvanredan. Malo nam je slabije išao servis danas, ali to će do sledeće utakmice koja je protiv Vranja, u Vranju, odnosno protiv Pande. Navežbat ćemo za tu utakmicu bolji servis i da budu sigurniji. Dosta je bilo smečeva, dosta je bilo napada. Jeste. Zato što je prijem bio dobar. Da. Dizanje je bilo dobro. Okej. Jeste. Kako vam se činila ekipa Stampede koja je poslednja na tabeli, je li tako? Šta mislite kako su se danas pokazali na danas? Pa iako su poslednje tabeli uopće nisu najgore. Da, brane se, napadaju, serviraju. Manje konja, više napadanja. Da. Ali mi smo se isto borili, prva 2 seta su naša, treći smo na nekim glupim greškama i na našim stvari greškama, servisima smo im dali bukvalno taj set, ali četvrti set je našu korist. Pa da, ali prvi i drugi su se završili 20-50, 25-12, tako da. Koga biste izdvojili u ovoj utakmici sad? Prijem kao element, a možda neku Drugaricu, možda neku Vazre? Da, to može trener da kaže. Pitaćemo trenera. Da. Pitaćemo trenera, ja bih pohvalila ove, što se mene tiče, dobar prijem, mnogo napada, dobro dizanje, to smo već rekli. Šta očekujemo od utakmice u Vranju? Očekujemo Onako treći plasirana ekipa trenutno na tabeli. Čvrsta igra i da se držimo non-stop samo. Da. Bodrimo se. Dalje, šta bude? Super ste, slatki ste, novi dresovi. Da. Nek vam donesu sreću i nadalje. Hvala. Samo napred.